三段内吧啊，我这那个那个，也不是你们俩在那吹。Ой, Виле, что я, Виле? Како? Что ты? А? А я, Влад, ты, Мюра. Эй, Зай. Ты спас нахер? Неч. Кто? Тркин. Пустишь? Я, устой, бетона, Бог, ты его. Пусти, прошу. И что, ударь тебе авто. Oj, evla te, Nedlja. Ko na rožnji krute, evo, ko pečenca, vi ga. Kako ti je jasno, dok nije kre. Ko pečenca, vi ga. Oj, evla te, Nedlja. Umirem, čoveče, znam, nabužao plet. Ja pravo, evo, evo, mati. Joj, Bog te, evo, idva, Mile. Neže u kafa napio. Pa idem. I pa boloko. Nemoj toliko brzo se okretat. I što? E, ode uvod, joj, jevla te. Moj te prilog. A, Moka. Ej, ide čovjek. Moka. E, sad, čist. Sad se okupam. Sad trebaš se kupat, Vili. Jeve se, baš. A, ajde. Ti je jasno, dok nije krasno. Ja nema prijatelje za bacanje. I ko na rožnju. Igra. Igra, neko hoće, upaj na stranu. Ja sam Mila, ja sam igračka, nešto. E, puto se radi. Pa. Ti sad janje. Pa to, postigneš da si ideća igračka. E, onda stigla. E, ti sad janje. Se sve gleda.